Kažu da postoje oni ljudi koji u trenutku svoje najveće tuge odluče da umanje tugu nekog drugog. I takvu odluku doneo je moj naredni gost pre 6 godina, kada mu je supruga iznenada preminula zbog pucanja aneurizme u mozgu. On i njegova porodica donirali su organe svoje supruge, majke, ćerke i sestre. I za taj čin kažu da im je bila najveća uteha. O trenutku odluke, onome što danas osjeća i onima koji čekaju da još neko takvu odluku donese, danas razgovaram sa profesorom Zoranom Dragišićem i oni među nama. Zorane, hvala ti što si došao. Hvala tebi što si me pozvala. Obično počnemo kako je počelo. Dakle, da, to se desilo pre 6 godina. Desilo se pre 6 godina, 24. septembra 18. godine. Potpuno iznenada, Branka i ja smo ujutru popili kafu u svom novom stanu u koji smo se uselili 6 dana pre toga. Ona je otišla na posao, popodne mi je njena direktorka javila da je izgubila svest. Otišao sam i onda sam saznao da je stanje kritično i nakon 4 dana ona je preminula. Kada sam saznao da je ona u stanju moždane smrti i da je to stanje iz koga nema povratka, jedan lekar, neka mi oprosti što sam mu zaboravio ime, ali sam bio u velikom šoku, je pozvao, tada sam bio sa Brankinom sestrom, mojom svastikom, pozvao je nas dvoje da razgovaramo na temu doniranja njenih organa. Ja nisam ni jednog trenutka razmišljao. Ja sam odmah pristao, njena sestra takođe. Branka i ja smo razgovarali o tome. Ona se inače bavila humanitarnim radom ceo život. Još kao studentkinja je radila u Domu slepih, u organizaciji Homer, u Savezu slepih. Dakle, ona je bila specijalni pedagog i praktično ceo svoj kratki život, nažalost, je posvetila humanitarnom radu i znao sam da je to bila i njena želja. Pozvao sam i njenu majku, dakle, to nije bila samo moja odluka. Rekao sam i o čemu se radi, žena u stanju takvog šoka, bez čekanja sekunda, rekla da se doniraju organi, da pomognemo nekome. I pamtim, uvek ću pamtiti dok sam živ njene reči. Kada smo posle toga se videli, ona rekla, pa eto, njeno srce će nastaviti da živi u nekome drugom. Učinit ćemo za neke druge ljude nešto dobro u trenutku kada nam je bilo najteže. Jer jedna je situacija kada vam je neko bolestan, kada je star, kada očekujete da će se to dogoditi. A šok koji vas najviše pogodi je kada se to dogodi tako iznenada. I to znaju ljudi koji su gubili ljude ili koji su gubili bliske ljude ili zbog ovakvih zdravstvenih problema ili zbog nekih nesreća i tako. To je zaista veliki šok kada vam treba dosta vremena da razumete uopšte šta vam se dogodilo. Ja govorim o utehama i utesi. Je li to stvarno ume da bude? Je li tebi tada to izgledalo kao neki moment utehe? Jeste. U tom trenutku je meni to bila vrlo velika uteha da u trenutku kad osjećam najveći bol u životu, da i u tom trenutku sam mogao i ja i moja tašta i svastika da učinimo nešto dobro za nekoga. I usput, znajući kakva je Branka bila i da bi ona bila srećna da zna da smo to uradili, to je bila uteha u tom trenutku i svako ko je prolazio kroz to zna koliko vam treba bilo šta, zašta ćete se uhvatiti da biste održali glavu. Ali veruješ u to da zaista Branka na neki način živi u svim tim ljudima? Znam da je procedura takva da ti ne možeš da znaš. Da, i nemam ni potrebe da znam. I nisi ni želeo? Ne, nisam ni želeo da znam. Iz prostog razloga ne bih želeo da se neko osjeća dužnim, da neko osjeća bilo kakav dug. To je, naš pristanak nije bio za određene ljude, nego je bio pristanak da se doniraju organi onome kome odgovaraju. I to je prosto gde dođe do poklapanja medicinske procedure da se mogu ispoštovati. Dakle, nije, i ja se samo nadam da su ti ljudi koji su dobili organe, da su zdravi, da su njihove porodice dobro, nadam se da su srećni i da, eto, što kažu to, kada je bila nama najteža situacija u životu, da smo ipak nekoga mogli da učinimo srećni. Branka je imala 44 godine, tada je vaš sin jedinec imao samo 7. 17. 17 godina. On je sad završava fakultet. Evo, ja sam imala priliku da ga poznam. Pa evo, on je sada završava fakultet, položio je poslednji ispit, još diplomski je ostao.
kako on gleda na tu celu priču? S obzirom na to da ipak bi odrastao srednjoškolac, znao je... Pa, on... Njemu, evo, sada je došao sa mnom i on jako teško doživljava i moje uopšte razgovore na tu temu. Njemu, evo, i ova emisija... Teško pada. Teško pada, nije mu prijatno. Ni meni, naravno, nije prijatno. Ali ako možemo da pomognemo ljudima, da pošaljemo poruku, da shvate koliko je doniranje važno, da 2000 ljudi u ovom trenutku, od toga 40 dece, čekaju organe i da od nečijeg pristanka zavisi da li će neko preživjeti ili neće. Dakle, ja znam da to nije laka odluka, da je to zaista teška odluka. I meni je sada zaista svaki put kada govorim o tome, a pristajem uvek da govorim, i zahvaljujem se ljudima zaista iz Hemofarm fondacije koji su pokrenuli ovu celu kampanju i ministru Lončaru koji je bio prisutan tu i svim ljudima koji su uključeni u tu kampanju, jer mislim da je jako važno da se pokrene jedna široka društvena akcija da bismo tu listu čekanja na organe potpuno uklonili kao što je nema u nekim drugim državama. E sad, Zorane, moram i to da te pitam. Dugo smo mi, što bi se reklo, u tom nekom javnom prostoru, ja te znam godinama, ti si neko ko je mogao i da utiče na određene donošenja odluka. Ne govorim sada da si neko ko je baš od koga sve zavisi. Ali, evo sam kažeš, ponovo je krenula ta neka kampanja. Ovo je, meni se čini, za ovog mog radnog veka treća ili četvrta kampanja kada mi govorimo na istu temu o istim ljudima i čini mi se da se ta lista samo ljudi koji čekaju na neki od organa samo je duža. Šta je tu, šta tu ne valja? Zašto? Evo, mi smo, koliko sam shvatila, mi smo čak i, evo, 2018. usvojen je zakon o presađivanju organa i mi smo imali dugo godina i problem, formalno pravni problem, jer nismo imali zakon po kome je to bilo regulisano. Član zakona kojim se predstavlja saglasnost, Ustavni sud proglasio neustavnim i vratio ga državi na dopunu. I evo, čeka se. Dakle, čeka se i dalje nešto što je moglo da prođe u proceduru, s obzirom na to da su takve procedure prošle i neke druge zemlje u našem okruženju i imaju manje liste, zapravo skoro da su ih potpuno ukinuli. Taj problem, ja sam mnogo razmišljao zapravo o tome kako dopreti do ljudi. Ja znam da ta odluka nije laka. I to prosto u ovom trenutku doniranje organa i transplantacije su najmanje medicinski problem. Jer mi imamo i lekarske timove koji to rade besprekorno. Evo, mi smo ugostili prošle nedelje ljude koji su presadili srce. Medicinska nauka u Srbiji i imamo i odgovarajuću opremu i stručnjake koji to mogu da urade. Dakle, kada sa te strane gledano, to je, meni se čini, najmanje medicinski problem. To je problem koji više zadire u sferu etike, u sferu religije, pa čak mislim i u nekakvu psihološku i sociopsihološku sferu. Dakle, tu su, mislim, ključni razlozi zašto je to tako. Dakle, ja mislim da ljudima prosto treba prići, ljudima treba objasniti. Nisu ljudi u Srbiji ništa gori od ljudi u nekim drugim zemljama. Naravno, slažem se. Ljudi, ukoliko im se na pravi način priđe, ukoliko im se objasni o čemu se radi. S druge strane, mislim da bi tu različite organizacije, naravno, lekari svoj deo posla rade. Oni objašnjavaju ljudima o čemu se radi, kako izgleda ta medicinska procedura. Međutim, to je ono sve što lekari mogu da urade. Izvan toga, mislim da su tu različite društvene organizacije. Mislim da bi crkva također trebala da da svoj glas o tome. Da, i to jeste jedan od problema. I ministar Lončar je u oktobru ove godine izjavio da se čeka na odgovor crkve. I priča se, ja sam imala priliku da razgovaram sa mnogo ljudi koji čekaju transplantaciju. Ali evo, ako se ima u vidu da je Irina u tekstu od 2011. godine, dakle, Patrijarh transplantacije organa zaslužuje pohvalu sa stanovišta hrišćanskog morala, Vladika Lavrenti je zaveštao organe. Dakle, mi imamo i tu neko objašnjenje da bi to moglo da bude u skladu sa verom. Pa nema nikakvog... Ja sam Vladika Irinej, koji važi za jednog od naših najboljih teologa,
je dao svoj jasan stav vezano za to, da je to u skladu sa hrišćanskim moralom i da se to ni na koji način ne krši se. A šta je onda problem? Evo, ti si mogao da razgovaraš s ljudima. Jesi ljudi znali, neke tvoje komšije, prijatelji, koji možda nemaju taj odnos prema transplantaciji, prema zaveštanju organa, zapravo imaju neke strahove, imaju... Pa bilo je tu nekih pitanja koja su bila onako... kao kako si se odlučio na to. Da. Rekao, prvo, ja nisam sam doneo odluku. Ja sam sam doneo odluku što se mene tiče. Ali sam želeo da moja Branka, pored sina koji je maloletan, ima i sestru i majku koje su takođe učestvovali u donošenju te odluke. Pitali su me kako. Rekao, ja... Prvo, i kao hrišćanin, i Branka i ja smo odrasli u pravoslavnim porodicama hrišćanskim, znači nije nam nepoznata ni ta dimenzija. Dakle, ja sam rekao, ono kada najviše što čovek može da učini čoveku, to je da mu pomogne. Znači, u određenoj situaciji kada možeš pomoći čoveku, to treba učiniti. Odnos prema samoj, da li je to, ne znam, skrnavljenje tela ili tako dalje, pa hrišćanska teologija, i ne samo hrišćanska, nego i teologije drugih monoteističkih religija, ajde da ja sad ne izigravam teologa, što nisam, ali govore da je zapravo duša mnogo važnija nego telo i da je telo samo hram u kome duša stanuje, a da kada duša napusti telo, to je samo materija. Kada si razgovarao s svojim kolegama poslanicima, ti si sada poslanik Srpske napredne stranke u Skupštini, nekoliko saziva, bio si i posle 5. oktobra u politici, dakle imao si svoju stranku. Ti si donor od kada? Pa ja sam još posle 2000-ih godina kada su potpisivane donorske... Među prvima praktično. Da, da. Kad je to bilo... Oko potpisivanja donorskih kartica ja nisam imao apsolutno dilemu. Šta kažu tvoje kolege poslanici? Od njih zavisi između ostalog i donošenje zakona i pritisak. Znate kako, mi možemo doneti taj zakon, kao što si pomenula, je Ustavni sud vratio o pretpostavljenom donorstvu. Ja mislim da... Ja sam generalno... Mi možemo zakonom propisati šta god hoćemo. To nije sporno. Ali zakoni ne treba da služe zato da vi ljude prisiljavate na nešto, da radite nešto protiv njihove volje, već zakoni treba da služe opštoj dobrobiti, dakle i pojedinaca i društva. I ukoliko ja sam protiv toga da mi sad, ne znam, ljude, da protiv volje porodica se uzimaju organi i tako dalje, ali mislim da jednim dobrim, pravilnim pristupom ljudima, mislim da bi se obezbedilo, kao što i u drugim državama gde nema pretpostavljenog donorstva. Vi imate, kao što su Italija, Španija, Portugalija, države koje gde imaju praktično onoliko koliko im treba organa, toliko imaju. Organizacija Eurotransplant funkcioniše tako što postoje liste gde postoje, da kažem, svi medicinski parametri lica koje treba da primi organ i onoga i donora, dakle, gde se onda unutar Evropske unije razmenjuju, dakle, mislim, ružno reći razmenjuju, ali doniraju se organi koji su potrebni nekome. Dakle, ja mislim da treba raditi dosta na tome da naši ljudi prvo razumeju o čemu se radi, jer to nije tema kojom se baš ljudi bave, nije prijatna tema. Neće, niko sada ne sedi pa ne razmišlja o doniranju organa. Ljudi, uglavnom, kada dođu u situaciju da im treba organ ili kada dođu u situaciju da od nekog njihovog treba uzeti organe za transplantaciju, tek tada počinju da razmišljaju o tom. Između ostalog, bila je priča ovde i prošle nedelje, govorili smo i sa profesorom na VMA, govorili smo o presađivanju srca, o tim uspešnim transplantacijama koje su se dogodile i nepoverenje u sistem i nepoverenje u svemu što se ovde kod nas događa nekom tom društvenom momentu takođe daje neku posebnu notu ovoj temi o kojoj se retko i govori, a onda i kad se govori nekako to bude ad hoc ili samo u okviru nekih... Pa čuju se tu i različite. Ja sam imao priliku, evo sad smo bili, slušali smo o društvenim mrežama, ja sam imao priliku da pročitam svašta vezano upravo o transplantacijama, o donacijama, od nekakvih strahova koji su krajnje i neke lažne vesti se šire, znači stvari koje nisu istine. Jasno mi je.
Pa do teorija zavere i već kako to kod nas ide. Da će nas neko sad, ne znam, ako se stavimo na listu donora, da će nas neko ubiti da bi nam uzeo organe. Mnogo ti hvala što si danas bio ovde, što smo o ovome pričali. Pozdravi mi sina, pošto ćeš ti sad pre da ga vidiš. Sa srećom poslednji ispit, jesmo tako rekli. Ne položio već poslednji. E, tako je. Što znači, jel ga čeka neka je... Samo diplomski. Samo diplomski. Pa kad kažeš tako, samo diplomski, ali... A dobro. Dobro, stigli ste. Ostalo je završeno, da. Mnogo mi je drago, stvarno, što smo se i videli posle toliko vremena. I drago mi je što si odlučio da pričaš o tome. Znam koliko to ume da bude bolno. Pa, bolno je, ali ako je ovaj naš večerašnji razgovor bar nekoga naveo da razmišlja o tome, ja mislim da je onda ovo sve što smo pričali imalo smisla. Ja verujem u to. Samo još da kažem da je, evo ovako, poređenje radi, 2017. godine bile su 92 transplantacije bubrega, jetre, srca ili rožnjače sa preminulih davalaca, dok su 2023. urađene samo 32. Hvala ti još jednom i srećno. Hvala ti. Vidimo se. Sigurno. Priča o 13-godišnjem Viktoru Stevanoviću, koga vršnjaci zadirkuju u školi zbog zdravstvenog problema sa nogom, podigla je javnost na noge. Ovaj vapaj dečaka ponovo je skrenuo pažnju na porodicu koje dvoje tinejdžera zbog ozbiljnih problema sa nogama muku muče da siđu i da se popnu na peti sprat svoje zgrade u kojoj nema lifta. Obratite pažnju, molim vas, posebno posle ovog našeg razgova. Kada smo prvi put sreli Gorana Stevanovića i njegovo troje dece, bili su bez struje. Isključenje je, kao suvlasnik garsonjere u kojoj žive, tražila njihova majka, Goranova bivša supruga. Struja je aprila te 2022. uključena, ali to je bila samo kap u moru njihovih problema. Andreja, Viktor i Vasilija žive sa ocem u stanu od 30 kvadrata. Na petom spratu, u zgradi bez lifta. Danas je u školi bila samo Vasilija. Andreja i Viktor oporavljaju se od teških operacija nogu koje su imali prošlog meseca. Imao sam 3 operacije tamo, ali me je to pogodilo samo za u školu, to što se tako ponašaju tamo deca. A kako se to ponašaju drugari? Pa vređuju me, ismijavaju me, prozivaju. Zato što teško hoda i ima obruče oko noge. Teško je Viktoru sve, od ponašanja drugova u školi do silaska i penjanja do stana na petom spratu. Prebrojao je 103 stepenika. Dosta mi treba vremena dok se spustim, a još teže da se popnem. Koliko to otprilike traje? Pa ne znam, oko 15 minuta dok se spustim i dok se popnem. Tako da mi treba mnogo više vremena. A vremena nema jer su svo troje porasli. Vasilija nema zdravstvene probleme, ali saosjeća sa starijom sestrom i bratom. Nemamo mesta za stvari i ona još crta, prelepo crta i onda ne može da stane. Ima puno crteži, baš su lepi i da ih ne uništimo i onda. Ne živim i preživljamo tu, prespavam i onda bolnica, škola, jurnjava, terapije, kažem tako da izvučemo se, umorni, legnemo. Tako izmučeni dočekaju noć, ona je najteža. Ko kako se snađi, ko gde se uspava i kako, ko se plaši, pa ona dođe kod mene, pa Viktor nešto sanja, neku traumu iz operacije, pa dođe kod mene ili ja kod njega. Znači gledamo da ono, nekad i svi zajedno spavamo. Sve, kažem vam, zavisi sve od dece, kako je njihovo. Ili kad ih boli, kad noći ustanu, znači opet je to. Sad kažem, pogotovo posle operacija, sami se zakače, udare prilikom spavanja. Zato gledam da bude Andreja sama, da spava i Viktor, ja i ona, ili ja sam, ali ona opet si sama plaši. Vezani su jedna za drugo, oni bi hteli svo troje zajedno da spavaju. I imamo neka dva, tri ležaja, jedan krevet, jednu fotelju na rasklapanju i ugovnu. Kažem vam, snalazimo se, preživljavamo. Andreja, koja ima 16 godina, rođena je bez potkolenica. Do sada je imala oko 30 operacija, većinom u Rusiji. Te operacije dale su rezultate, ali još uvek ne može da hoda. I ona i Viktor kreću se uz pomoć štaka, što je u garsonjeri skoro nemoguće. I svi problemi koje imaju bili bi lakši da imaju više prostora u nekom stanu do koga se ne dolazi preko 103 stepenika. Da konačno počnu da žive, a ne preživljavaju. Olivera Saša Kradulović, Televizija Nova Niš. Ajmo, ljudi, znate šta nam valja činiti, to nam je jedino što nam je preostalo.
Poetika identiteta jedan je od četiri događaja projekta Cirkulator koji u okviru ovogodišnjeg Pervol Fashion Weeka ima za cilj promociju održive mode. Svečano otvaranje izložbe 13 mladih dizajnera trebalo bi svakog trenutka da počne u galeriji Grafički kolektiv i to u okviru kolektivne izložbe grafike Ćirilica u pokretu. Kako izgledaju kreacije inspirisane i tradicijom i reciklažom, kao i šta je njihov cilj? E, to saznaje naša Irena Štikovac, a i vi sa njom. Irena, ja sam sigurna da si izabrala omiljenu haljinu, jer ja tu priliku ne bih propustila. Pa ti sad gledaj. Rado, pa kada me tako pitaš, malo mi je neprijatno da odgovorim, zato što sam malo pre saznala da su uglavnom venčanice, ali kao što vidite, zaista evo ovo, na primjer, je prelepa i sve su prelepe, tako da je meni vrlo teško bilo da izaberem omiljenu, najlepšu. Kao što možete vidite, da vidite, mnogi imaju ćirilicu po sebi, a zašto je tako? Možda je najbolje da pitamo Anu Trošić-Trajković, koja je autorka projekta. Poštovanje, hvala vam što govorite za naš program. Odmah moramo malo da vam se izvinimo, znamo da otvaranje upravo samo što nije počelo. Sve je u redu, sve je u redu. Hvala vama što ste došli. Hvala. Recite mi sada, evo, vidimo razne motive po haljinama. Tu su i jedno neki tradicionalni motivi i ćirilica. Ko je zapravo poenta i cilj izložbe? Da li je potrebno nešto da prikaže gledalcu? Poetika identiteta je naziv kolekcije zajedničke 13 različitih mladih autora koji su imali zadatak da recikliraju tekstilno pokućstvo. Dakle, njihova uloga u ovoj celoj izložbi je bila da naprave haljine koje će u sebi ugraditi isključivo stare zavese, stolnjake, šustikle i tako dalje. A kako su naši domaćini ovde galerije Grafički kolektiv sa svojom izložbom Ćirilica u pokretu, dodatni motiv zajednički svih od modela jeste ćirilično pismo. Nama je ovde svima u stvari zajednički cilj da promovišemo upotrebu našeg pisma, jer nažalost mu preti izumiranje, jer ga mi građani Srbije ne koristimo dovoljno. Tako da smo mi ispred Belgrade Fashion Weeka, odnosno ispred sektora održive mode, a u okviru projekta Cirkulator koje je podržalo Ministarstvo zaštite životne sredine, osmislili ovu kolekciju kako bismo promovisali ćirilično pismo u primenjenoj umotnosti i u modnom dizajnu, zašto da ne. I kako bismo pozvali sve zainteresovane da dođu, samo da znamo od kada do kada je izložba? Izložba je otvorena za 2 minuta i trajeće do 11. novembra. Hvala vam najljepše što ste govorili za naš program. Ubrzat ćemo upravo zbog otvaranja, dakle da ne uskočemo u termin Rado. Hvala ti lepo. Znači, Irena, ja sad već odustajem s obzirom da je reč o venčanicama, ali tebi i dalje preporučujem da polako kreneš u biranje. Hvala ti još jednom.